A u nastavku Dragon Boat Savez Srbije u saradnji sa opštinom Čukarica i javnim preduzećem Ada Ciganlija organizuje 6. Dragon Boat kup pod sloganom Probudi zmaja u sebi. Sa organizatorima i veslačima priča naš Aleksandar Jovanović. Tako je, Nemanja, dobar dan još jednom. Studenti Univerziteta u Beogradu će se i ove godine okušati na vodi. Uskočit će oni u Zmajev čamac, a trka počinje u subotu od 10 časova na makiškoj strani Ade Ciganlije. Mi smo najpre sa Anom Duduković iz Srpskog Dragon Boat Saveza. Dobar dan, Ana, i najpre koje su propozicije ovogodišnjeg takmičenja? Evo, već 6. godinu za redom organizujemo Dragon Boat Cup za studente i srednjoškolce. Prijave su već završene, ekipe već treniraju u klubovima i spremaju se. U 10 časova počinje takmičenje. Imamo kup, posebno je kup za studente, posebno je za srednjoškolce. Trke će se odvijati na distanci od 200 metara. Naši studenti i srednjoškolci već na ovim treninzima uče osnovnu tehniku zaveslaja, uče propozicije, uče komande koje će kormilar da im izdaje tokom trke i pripremaju se naravno da u subotu pobede. I maj mesec rezervisan je za festival Zmajevih čamaca širom sveta i tu više mi ne pričamo o sportu samo, nego i o bogatoj tradiciji. Tako je, iako je Dragon Boat inače modern sport, zato što je osnovan pre otprilike 3 decenije, ipak ima jako dugu tradiciju koja postoji više od 2000 godina još u Kini i prvobitno je korišćen sa ciljem da se umire bogovi kiše. Međutim, ove trke Zmajevih čamaca su postale popularnije tek nakon jednog kineskog pesnika Kujuana koji je izvršio samoubistvo skočivši u reku Milo u znak protesta protiv političke korupcije. Tada su počeli da se održavaju ti festivali Zmajevih čamaca. Ranije ti čamci nisu bili standardizovani i brojali su posad od 50 do čak 100 veslača. Mi sada imamo standardizovane čamce, male u koje staje 10 veslača, velike u koje staje 20 i imamo ono što je karakteristično za naš sport, još 2 neizostavna člana posade, a to su kormilar i bubnjar. Kormilar stoji na kraju čamca i upravlja čamcem, takođe izdaje i komande tokom treninga i trke veslačima, a bubnjar sedi na početku čamca i udaranjem palicom o bubanj sinhronizuje veslače u čamcu. Nadamo se da ćete biti sinhronizovani i kada je priča o pitanju. Ana, hvala mnogo na ovom delu, da čujemo mlade nade srpskog veslanja. Filip Marković sa nama ispred Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu, vaš predstavnik. Dobar dan, Filipe, i kako protiču treninzi, da li će sve biti spremno za subotu? Dobar dan i vama, kažemo, treninzi već u punom parom, završavamo poslednje pripreme. Imamo, kažemo, veliki cilj ove godine, prethodne 2 godine kada se održava ovaj kup gde je naš fakultet učestvovao, uzimali smo bronze, sada ciljamo na srebro i zlato. I moj sponsor, moram da kažem da ove godine na fakultetu poprilična zainteresovanost, imali smo čak i lokalnu selekciju, tako da spremni smo i jedva iščekujemo takmičenje. Kakva je konkurencija? Da li ste malo osmotrili? Jesmo, znači da kažemo, najveći konkurenti koje je prethodne godine je tu Kriminalistička akademija, tako da očekujemo, kažemo, okršaj, očekujemo, kažemo, neizvestan finiš, vidjet ćemo šta će se desiti, ali u principu, kažemo, naši studenti su spremni i jedva čekaju da izađu na trkalište. A šta odnosi prevagu kada je veslanje u pitanju? U tvom slučaju bitnu ulogu igra i genetika? Moguće, generalno, mi smo gledali da što više, kažemo, veslača da imaju neku fizičku snagu, ali takođe smo gledali da budu sposobni da nauče tehniku, znači s obzirom da se Dragon Boat razlikuje od drugih veslačkih, kažemo, sportova, prvenstveno se bavio veslanjem, dok su u porodici imaju druge sportiste tipa kajakaši i slično, ali opet postoje neke sličnosti, ali opet i velike razlike. Stoga gledali smo da prikupimo ljude prvo koji vole sport, koji žele se bave sportom i ljudi koji su željni da rade na sebi da bi, kažemo, ostvarili neki kolektivni uspeh koji je cilj ne samo moje lične, nego već i celog fakulteta i cele ekipe koja je spremna da vesla za fakultet. Hvala ti mnogo, želimo ti svu sreću i da pretendujete na najviši plasman i da ponovite, ako se ne varam, uspeh od prošle godine, drugo mesto, za ne? Ja mislim da je prošle godine bilo 3, a preprošle 2, ali sve na ove godine ciljamo na zlato, tako da upotpunimo kolekciju. Odlično, optimizam vlada, što mi je drago. Subota i trka počinje od 10 časova, do subote intenzivni treninzi, a u subotu od 10 žestok okršaj na Adi Ciganliji za najviši plasman, naravno. Nemanja. Jao, baš bih volao tebe da vidim, Aco, u tom žestokom okršaju. Mislim da bi ti tamo sve njih preveslo. A onda u nedelju ideš da trčiš maraton. Pa to je idealna kombinacija, zdrav život. Hvala ti mnogo. Bio je ovo
naš Aca Jovanović.